Jo, ljudi moji, Padin i ja danas pravimo hamburgere, znači takmičimo se ko će više napraviti hamburgera, ja, jel tako, konjino, halo? Ja, evo ja napravio, hoćeš jedan? Sta, neću, bola, nisam, pa, kad si prije napravio hamburger, toliki majmune? Pa dok si ti pričao, evo goš, a ja pravim hamburgere. Dalje, uglavnom, ljudi moji, ovo vam je šta impe, šta, kakav simulator? A, pravimo hamburgere simulator, tako treba, znači je. Da napravimo hamburger, prodamo, kupimo veći tanjir, bolji hamburger i tako dalje. Tako je, normalno, znači, braćo moja, vi lajkujte video, jer impe i ja se bukvalno takmičimo. Ja sam napravio maksimalno hamburgera i sad sam i prodao impe. Ja a, imam 49 dolara zato što sam ja već malo probao u igru, razumiješ me šta ti ja pričam. 36. Šta 3? Ha? 36 pa, dolara. Koliko ti hamburgera napravio? Pa jedan napravio, ne kako znam, jedan? imao sam nešto para, ne znam kako. Evo, ja, baš da im hoćete dobiti. Ljudi, obavezno nam dole u komentarima pišite da li želite drugu epizodu. Znači, dojste obavezno svi na live. Znači, liveujemo u 6 sati na Trovu, link je dole u deskripciji. Tako da, braćo moja, šta da vam kažem, dojste da se družimo. A im padne, koliko imaš para, brate? 10 dolara, ajmo 65. Da kupimo. Ajmo da kupimo nešto, znači ljudi, pa impe ovamo je šop budalo. A, evo ga šop. Možeš preskakat, tu. E, šta imamo sad? Tanjira, druže, gledaj ti tanjira. Gledaj sad ovo. Ovo kupiti. Što ne možeš kupiti? Evo ja kupio. Moraš jedan po jedan, ne možeš ti sad, ja te ako smisliš i to, a to ne može. Jo, impe, halo, sad pravimo cheeseburger, Rocky. Ja i. Vidi, pa ja majmune, vidi, sad je cheeseburger, vidi, sad ima sira. Jaj, vidi stvarno. Oj, za cheeseburger se više para dobija, pa ovo je sjajno. Ja, dobiješ one dva puta više izgleda. Pa to, e, ali men se čini da pored svega ovog, ajmo mi malo da istražimo ovamo. Znači, imamo opciju da otključamo neki novi svijet, što je isto tako dobra stvar. Ja barem mislim, e, evo ga, jest. Blue Roof City, tako zove. Što ne? Blue Roof City, šta je manje? Znaš šta sam ja skontu? Šta skontu? Da sve ovo ovdje što kupimo je dodatna stvar u hamburgeru, znači sir, kečap, ovo, ono, luk i tako dalje. Pa to je dobra stvar, druže, pa to je to, impe, ja sam uzao kečap u razor. Ima da ima, ma halu. Gdje ću uzao, ovdje ti pare slone jedan. Fina, nakupio slone, brat, pare, vidi sad, impe, gledaj sad. Pazi, gledaj sad čitav ovog hamburgera, kad Sone brat napravi hamburger, ima da bude samo takav. Halo? Ajde da vidim. Vidi kečapa, ili ovo... Kečap, pa pljeskavca, pa sir, pa kečap, šta je? Pa sir. Evo, 62 dolara, odo kupit kečap. Pa kečap, ajde idi kupi, ide provjeri mi uspud koliko košta sljedeća stvar. Ljudi, lajkujte video, idemo na ovom klipu, braćo i sestre, 4 lajka. Znači, 4 lajka, molim, lijepo, hvala, lijepo, doviđenja. Šta doviđenja, video još traje, šo ne buda leto, jedan ima koliko... Impe, halo, pa šta je ovo? Pa šta je ovo bolan? Jao, 132 dolara mi treba. Lazneš da 132 dolara košta. Ma lazneš ti gono jedno. Ajmo ovamo da vidimo impe. Dođ vam interesujemo šta je ovo ovamo. Ajmo znači, da prodamo. Želim ovo ovdje da kupim, čudo. Međutim impe, ovo košta 125 dolara. Šta ti misliš? Pa nije puno, koje ide? Pa, evo, kad... Blue Roof City nešto. Evo vidi. Ja, i šta nam to donosi? Pa ne znam šta nam donosi burazor. Vjerovatno imamo neke novije tamo zezancije. Montaž. Ono je zanimljiva stvar, nema veze, slušaj, ja bolje u peta da kupim. Šta, peta, e, bravo, jel ima gdje, gdje pet da se uzme, halo? Pa nisam baš siguran, ali moramo provjeriti. Gdje pet, evo, ovdje su plec, ovdje su neki plecovi. A, tu su tanjiri, više prostora. Pa eto, to, pa to ću ja sad kupit, pa idem ja tu, ljudi, halo? Koliko košta tanjir, 30 dolara. Uuu, može, evo ja kupujem i ja, znači ja ću kupit odmah dva. U, ne mogu, ovaj moram za Jao, zemljički majmune, pa bolje je zemljički ovo ono. Ja, možemo. Daj, evo i to ćemo za 30 dat, koliko košta kupit ću, evo 62 ja platio, impe. Ima, najbolju ću pljeskavcu da imam ikad, evo uzo 3, dajmo da to. Ja ću bolje imat pljeskavcu nego keba krava. Ne, vidi ovo, Bread City. Bread, nije Bread City nego Bread. Jedan grad od 700, ja to je taj. Pa to je taj majmune jedan. E, imamo ovdje cave obi, šta li je ovo, znači pojma nemam, ali ukoliko budete htjeli. Oj, koliki mi je hamburger, Šone, da vidiš. Pa vidi kod mene majmune, ne valja ti pljeskavce, jes čuo? To ne valja. Gledaj sad kakva će biti kod mene pljeska, gledaj sad, jes spreman? E, vidi, jes vidio, nis vidio. Nije pljeska, zemička balan, to sam htio da ću. A, gore na vrhu, evo vidi, siva kod mene, gledaj.
Ko mene je ona lijepa, brate. Ko tebe nešto buca neka uhvatila. Ne znam šta je. E sad, ja imam 130 dolara. Ja imam 127 dolara da mi kupimo možda ovaj jedan svijet. Ajde ovamo, brate. Neću jed, ja uz ovu. Ja uz ovu bogam salatu. Salatu i to. Onda i ja uzmem neću. Znači uzmamo salatu. Ima se, može se, jel tako, tako je. Da vidimo sad kako će da izgleda. Da li će da bude kao sa reklame. Znate ono na TV-u kad budu. Jes, jes. A što ste izuzeo ovaj hljeb? Kobola nije uzdo, majmune i to dva uzdo. A dva si uzao? Pa ja, ja, bolje zemljičke, znači puta dva su bolje od tvojeg, sam da znaš. Ja, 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 dobro, ne zanimaš me što. Maš što ne zanimaš, niti mene majmune jedan, ovo prodajemo i idemo lagano. Ja ću sada kupim novi svijet impe. Evo imam, brate, 125 dolara. 125, da, koliko da. Ću ja da imam da vidimo. Evo 137 imam. Ajmo ovamo im padne. Koliko imaš? 138 dolara. Dođu vam, brate. Koliko košta svijet? Dođu vam, svijet košta 125 dolara, taman. Ovo ćemo da kupimo. Dolara, dobro. Ljudi, ako budete htjeli, znači možemo da kupimo i neki, možemo da kupimo onaj u sljedećoj epizodi još skuplji. Ako vi budete htjeli, opet kažem, tako da to će da bude prezanimljivo. Aj, kupio! Ajde, jesi li ja sam kupio, dođu vam. Šta je sad ovo? Neke kućice, brate moj. Halo? Ja. Svijet kućice. Vidim. Stan, evo ovdje imamo nešto. Lava! Oooo, pa novi grad smo uzijeli, brate, izgleda. Gdje je nestala cura? Jel ne, ovo su dostave bile. Šta je ovo sad, nekom ta? Ne znam što ne. Nemam pojma. Ja sam zaradio par, ja sam, brate. Ej. Gdje ja sam odbio? Ja nisam za zmiokro ukroz mušteriju. Pa nisam zmiokro mušteriju, majmine, jedan ovo neke dostave, ovo ono to ti, jao, igrice, ja mi se sviđa, ljudi moji. A, boga mi nema. Koliko zaradio para ovdje? Pa ne znam tašto, ali sad imam 192 dolara, što je realno, znači, ubi Bože, razumiješ. Halo? A, boga mi si dobar. Impe, džes, ne to ti meni. Oču vam ušao. Prekinuo si mi, meni se čini da su tebi internet prekinuo. Teleportovo se ušao. Ja pomogao sam i ja, jesam i ja budala, ne veze, ja volim polako, tako da ništa se ne skrava. Uzao sam luk, pa ti gledaj. Ja ću sada kupim, nemam para za luk, ali sad ću da imam, znači, za ovo, op, dobro, ajmo ovamo, 342 dolara ja imam, idemo sad kup luk. Boga mi dobar si. Pa normalno da sam dobar budala, jedna budala, a čeka budali, idemo dalje ljudi moji, idemo dalje, samo jako, samo hrap. Šta? Treba kupiti brzinu ovog topinga. Topinga? Misliš? Gdje se tu uzma? Nisam baš siguran, ali ajde samo da napravim tanjir. Jel to za robice? Jo, vidi, zanimljiv hamburger, čoveč. Oooo, vidi tačno! Jao, ljudi, jes lijep hamburger, znači, vidi onaj hoda hamburger, impe. Ja, pa ima petak, konju, moramo petak kupiti. Pa daj, mi kupimo, bolan, bolan, gdje se ljudi kupuje pet, pišite nam da li vi igrate ovu. Ali ajde da prodamo samo ovaj hamburger i hajmo tamo da kupimo nešto. Evo sad, znači taman još mi malo fali da bude čitav, znači mislim da bude maksimalno napravljen koliko može. Eto ga. Tako da, ajmo 23, 24, imam 240 dolara. 25, da vidimo. Au, impe, vidi, vidi hamburgera. Koliko imaš para? 150. Koliko, nisam čuo. 150. Aha, čuo sam te prvi put, nek te dresiram. Dobro je, ja imam 330 i neću sad da kažem ovaj broj. Moramo Candyland, ljudi, što da nije. A, šta je ovo? Bubblegum. A za neki taj moramo Candyland. Candyland, šta li je ovo, ljudi moji, šta li je ovo? Možda posle ovog nekog grada možda ima taj Candyland. Možda, možda. Stani, ali nemoguće, mora, brate, postaviti opcija negdje da se može da kupi ovaj pet. Razumiješ mi sad pričam? Kak su ovdje portale? Ali nisam siguran gdje, možda u gradovima. Pa ne znam, brate. O, impe! Šta je? Halo, pa vidi ovo, brate, imamo ovdje ove portale. Evo ti Candyland. Evo je ušao u Candyland. O, moramo prelaziti, jao, kakve smo mi budale. Impe, mogu... Pa što ne mogu da uđem? Kako, bila, ne možeš da uđeš? Ne mogu da uđem. Ja mogu da uđem, brate, evo me, bukvalno moram da priđem čitav obi. Da bi dobio izgleda... A, nisam skupio 225, čekaj, čeka, moram skupio 225. Čekaj, ovo je preteško. Op, sad tu. Stan, kako sad ovo prije? Opa, sad tu, dobro. Šut, ne znam, impe, evo me prelazimo ovdje i pravim hamburger u isto vrijeme i... Boga! Gdje sad... Ovamo... Tu, evo ga! Obi komplite, znači imamo ove obije da prelazimo i otključujemo nove stvari. To je dobro. Ljudi, igrica od 1 do 10, 16. Znači 16 je sad zaslužda i da vidimo ovu, to je to. Impe, evo ga, dobio sam. Kakav je sad taj? Evo ga, bukvalno imam sad, brate, vidi ovu. Yes, yes. Evo, ću samo da ovaj parkour završi. Ajde, ajde, završi. Ja imam, brate, moj rozi hamburger. Tašti je rozi, ovaj, roza je zemljička.
Pa nije teško, nije teško. Ja sam umro malo više puta, ali bože moj, šta je tu je, ljudi moji, kakva je takva situacija. Ja. Da vidimo koliko ćemo para da dobijemo od ovog hamburgera. Šta ti je? Šta je? Dobro mi nije, dobro mi nije, halo. O, šta si dobio? 38 dolara imam, impe. Evo ga. Bogati! Pa je, halo, kupio ja i mustard. Šta je to, impe? A ne, a to ti je, ovaj, Senf! A Senf, Senf! Senf! Dobro. Senf, Senf. Ne bi ja rekao da je Senf, ali ajde možda jesem. Da li tanjir kupit, šta misliš? E pa dobro si rekao, moram neki tanjirčić, znači da uzmem sebi, da vidimo how much, neću ovaj za robuxe. Evo ima ovaj 62 dolara, njeg sam uzdao. Impe ima sljedeći, brate, znači da kupim rozi tanjir, da bukvalno ide u ono zemička i da kažeš tanjir, 132 dolara, što ću i to da uzmem. Aha, dobra je kako to stvar, bilo dobra što bolje, jel tako ljudi moji, tako ode, je normalno. Ode ovo do grada da vidimo će li ko šta kupiti. Ajde burazor, sam polako, čekaj, halo, hop, to je tu, bam, evo ga, Impe, znaš koliko mogu napraviti sad visok hamburger? Koliko? Plec, imam 100. Ooooooj, lažeš, jedan je 25. Bogati 25, znači sad me živo zanima. Evo ga Impe kod kuće, gdje si Impe, evo ti hamburger. Kako Impe, ne kontam. Dobio sam para, ba Impe, moj skin. Koliko dobio par? Tvoj skin bio. Dobio sam preko 300 dolara. A budali, sad ću pa vidjeti koliko ću ja da dobijem. Znači, pazi ovo buraz, evo još malo će mi bit pa hamburger baš dosta visok. Razumije, znači pazi ovo, Impe. Vidi iza, halo, već sam napravio skoro kao tvoj maksimalan hamburger. Da li, ti nisi normalan. Pa šta ti, evo možda ja nisam normalan, ali zato ima da bude hamburger normalan, mislim neće biti normalan. Ajde, kup novi hljeb, ajde. Novi hljeb mora Impe da kupi. I ti kup novi hljeb, ja ne znam da li da probam nešto od ovoga. Ako želite epizodu broj 2, tu ćemo kupiti novog peta, obavezno pišite. Tako je, znači obavezno pišite dole u komentarima, a ja ću ovdje tašti, mi ćemo ovdje sada stanimo. Hvala vam puno za ovu epizodu. Znači, pogledajte mi hamburgera, još nije gotovo. Ne zaboravite da posjetite brata Impeta, dođite obavezno na live u 6 sati na Trovu, link je dole u deskripciji. I to je to, veliki pozdrav, da vidimo se, čujemo uskoro. Poj!